Era, jako veselo. Ja ne znam ko vam je trenutno prijatni. Ja se nadam da je prijatno svim ovim damama u studiju. Jednom mladom gospodinu, da ne zaboravim njega. Meni je jako prijatno, naravno. Nadam se da je vama prijatno pored malih ekrana. Nešto na šta nismo navikli u jutarnjim satima, ali dokaz da može i to, pošto televizija Zona i Dobro jutro, naravno, uvek pomeraju granice. Evo imamo Trbušni ples u jutarnjem programu. Možete upravo da idete. Mi pre toga pričamo sa Milicom Cvetanovski. Plesni, Dance Studio Infinity, ili tako? Tako je. Šta je ono čime se vi inače bavite? Sad meni ovaj naziv Dance Studio Infinity zvuči vrlo moderno, a Trbušni ples nešto što je baš tradicionalno. Mada isto moderno ovih dana. Pa, Dance to Infinity, mi uvek tako kažemo, kao plešite do kraja. Bavimo se Trbušnim plesom, hip-hopom, disco-dance-om. Je li ima tu sad onog i za mlade dame i za gospodu i kako je sad to već za ne znam, raznorazne uzraste, imate više nekih kategorija? Ne, nisu bitne godine, samo volja i želja. A što baš Trbušni ples, što si ti odabrala to? Ja ne znam, sad su jako popularne ove neke turske serije, pa raznorazne neke stvari, pa sad sve to što nam dolazi s istoka, mi smo i navikli na to nekako, to valjda se pomešalo s našim genima, je li to univerzalno nekako za sve, je li se svima, kako reaguju ljudi uopšte? Ja volim da kažem da je Trbušni ples govor tela, i ja svoje emocije iskažem pokretima i zbog toga najviše igram. I najlepše se osjećam dok igram. Sva negativna energija izađe iz mene. Koliko treba da se sad to usavrši, ili treba mnogo da se vežba, to je sad neka posebna tehnika, ili tako? Jesi ti nešto sad kao instruktor tamo već malo, igrač kako? Ja sam instruktor Trbušnog plesa. A što se tiče vremena, to sve zavisi od osobe, ako vremeno može da uvežba neke pokrete, onda manje vremena sad zavisi. Sjajno. Sad ću i ja da uživam, uživat će i naši gledalci, moći će da vide, je li postoje neke posebne muzičke sad numere, neki stilovi sad tu nešto što se izvodi ili je to nešto po tvom izboru onako, afinitetu? Pa ja više volim neki miks pesme, ali postoje dosta vrsta plesa, Trbušnog. A ono što ćemo sad da vidimo je? Tribal, Trbušnog. Ajmo, gledamo Tribal, Trbušni ples, uživite.